Večeras u Biveti bit će otvorena jedna jako zanimljiva izložba, u pitanju izložba likovnih radova, ali naravno tu su kao neizostavni deo i vajarski eksponati. U pitanju je naša sugrađanka Nataša Kamaljević, ako bolje može govoriti o umetnosti i o svom delu nego sam umetnik. Pa eto, malo nam bliže predstavite svoju izložbu. Tako je, dobro večer, dobrodošli. Jeste, pa evo, ovo mi je treća samostalna izložba, već sam dva puta izlegala u Beogradu, uvek je to glina, prati je slika, ovaj put malo više na formatu, na lanu, a malo sam radila skulpture, čisto da ispratim, malo sam se poigrala bojama, ali ću se uvek, čini mi se, vraćati tim oblicima koji me to inspirišu. Neka ih svako doživljava kako misli da treba. Oni su definitivno, eto, neki odraz mog života, mojih osjećanja i to je što izlazi iz mene. Tako da, eto, malo ovaj put veći formati, manje skulpture, ali tako vidjet ćemo u budući šta će biti. Bez obzira na manje izloženih radova, svakako je neophodno izdvojiti određen vremenski period kako bi jedna ovakva postavka bila zapravo predstavljena široj zajednici. Koliko je vama vremena bilo potrebno? Pa znate kako, ja sam sebi zacrtala da jednom godišnje izlažem, tako da već, evo sutra, ja već sad imam posle ove ideje šta ću za sledeću i to se polako gradi, dam sebi neki datum. Uvek od proleća, tako leto, ovaj put jesen, ali godinu dana mi otprilike nešto skiciram, pravim, skupljam materijale, isprobavam i na kraju otprilike to tako nekako ispadne. Malo čas ste rekli da je ova vaša treća samostalna izložba. Tako je, da, eto, dva puta sam izlagala u Beogradu, to je jako lepo tamo prihvaćeno, prosto, eto, osjećam dužnost da je u svom gradu malo nešto pokažem, pa eto, ova treća ovde, ovaj put, a vidjet ćemo za dalje. Prethodna izložba koja je bila u gradu pod Bukuljom imala je zanimljiv koncept. Pa da, prošli put sam otvarala zapravo svoje atelje i eto, čisto htjela da kažem da postoji jedno takvo mesto i ovdje, jer verujem da ovaj grad zaista treba da ima što više takvih ateljeja, uopšte kulturno-umetničkih nekih zbivanja. Ovo je ipak grad kamena, gline i naš Alek Đonović je neko koji je eto osmislio i smotru i treba to da se nastavlja. Koliko su ovo mladi umetnici zainteresovani za saradnju sa vama? Pa znate kako, jesu zainteresovani ovi koji ne žive ovde. Mislim, ja i ne znam da ovde sad ima jako puno zanatlija i interesantnih sa kojima bih ja rado sarađivala i eto, kamen, drvo, gvožđe koristila za neke spoljašnje skulpture i to mi je sigurno u planu. Mladih umetnika, mislim, ima ih, ali oni su već otišli negde u svet i tako, ali treba svi da radimo na tome da se oni vrate ovde i da uvek Aranđelovac bude meka kulture, umetnosti, slikarstva, vajarstva, mislim, ovaj grad to zaslužuje. Da li je teško biti umetnik u današnjem vremenu? Pa nije, sve što se voli nije teško. Vi svakako volite svoju poziv, a ono što je jako interesantno kada pogledamo vaše radove jesu i boje koje primenjujete kao i različite tehnike, odnosno različiti materijali koje koristite u svom radu. Tako je, da, jesam malo onako, ne rasipam se mnogo bojama, glina mi je uvek ili crna ili bela, sad sam malo nešto koristila, prošlo izlaz u smislu bacala malo crvene, sad evo malo plava, siva, brown, tako, mislim, kako kad, ali ne volim previše kolorita, to je tačno, i ove boje su nekako meni najprisnije. Kažu da za jednog umetnika je kako je bitna inspiracija, pa je to pitanje vama, gde vi pronalazite svoju? Pa, definitivno u nekoj strasti prema, eto, životu, energiji, nekoj pozitivi, ima tu i tužnih trenutaka sigurno i tako, ali u svemu tome čovjek treba da iscrpi i da koristi ovaj prenos kao vid neke terapije, nekog isceljenja i tako. Svi zainteresovani Aranđelovčani, ali naravno i ljudi van granica Aranđelovca koji su ljubitelji svakako umetnosti, do kada će moći da posete vašu izložbu? Pa bit će ovde ovo izloženo 7 do 10 dana, tako, pa nosim za Beograd, ali eto, 7 dana sigurno. Veliko je zadovoljstvo da imamo tako mladu umetnicu koja nastavlja tradiciju naših Aranđelovčana. Možemo i pomenuti naše Aleka Đonovića, Slavka Mitića, naravno i Dušana Izvonara koji je uvek inspiracija u keramici i vajarstvu, naravno. Ja bih želeo da kažem par reči, a ostavit ću umetnici da izjasni se o svom umjetničkom dojmu, odnosno svojoj inspiraciji. Kao slobodna žena koja daje
širinu u oblicima. Mislim da u ovom profanom, odnosno u ovom današnjem svetu, žena treba da ima prvo slobodu u svom ličnom životu, u svojoj glavi, odnosno u tom svom ličnom miru, a onda da to sve se izjasni, odnosno izbaci kroz vajarstvo, odnosno kroz slikarstvo. Velika je inspiracija za sve nas u ovom današnjem svetu da imamo slobodu da se izrazimo kroz lično stvaralaštvo i da možemo da oblik objasnimo kao nešto što nema kraja. I ono što bih voleo da kažem je da u prirodi ne postoji pravi oblik, ne postoji prava linija, tako da to govori koliko je priroda nas tera da se sami lično izvajamo, da radimo na sebi, kako u vajarstvu, tako i u slikarstvu.